Ako ostane pri svojoj želji, moraće obezbeđenje da reaguje. Monika Horvat rastužila se u toku dana jer joj nedostaje porodice, kao i mnoge stvari koje fale u zadruzi 4, zdvojila je kozmetičara, šminku i mnogo hrane. Ona se žalila prijateljici Maji Marinkoviće kada je otišla, Monika je nastavila da jauče. Ona je isplanirala bekstvo u toku noći, a pre toga satima plakala i kukala u rehabu na sav glas. Inače, Monika je često na udaru cimera u realitiju koji iznose njen privatni život i stvari koje znaju. Gospođa Horvatina je ugroženija. Misli da je neki nivo, ne dozvoljava da je bilo ko priđe. Ja sam objasnio da je ona svim milionerima služila samo za zabavu, istripovana je, ponižava ljude, a svi smo videli kakva je, rekao je Bora jednu priliku.